Vai, guarda, né? Hello, hello. Hello. Imam neku belugu, ali nije trofej, 100% nije, nešto malo. Evo toliko malo da ostrimamo.
30 klip. Govori na engleski, ne razumijem. Nije se okrenula, no. No clip, no. Moglo bi neki sat i po, dva sata možda. Ako mi je za trofej trebalo 2,5 sata, onda bi ovo trebalo prije izaći. Thank you.
Ako ovaj drži taj štap s ovom rukom, meni nije jasno. O, Borno, pozdrav, Borno. Hand, na jes, ruku drži povrh štapa, kao. Sad je uvatio kako treba. Valjda. Nije velika borba. Nije se još ni izvrnula, znači da je nešto. Borna, ja sam zalijepio link na Discord ako imaš volje. Ne znam da li izbacilo, ne vjerujem. Beluga, beluga, jes. Jurica, pozdrav. Janoviću pozdrav također, majstore, kako si? Pa ne znam, neki 180 tako ima, po mome. Pa ne vjerujem da je jako velika, da je veća, jel? Ne znam poljski, no. 30 klip.
Da, 30. Borno napredujem, da. A sad imamo dva borne. No monster. Ajde. A ne znam, ja sam procjenjivo i zadnji put pa je bio trofej. Ja šta je, da možda 180 kila ima. Ne baca rep van ovdje. Nije toliko veliko, jel? Ovdje bi trebala izbacivati rep, nešto je malo bacilo i to je to. To je tek toliko, sam malo da kidamo pribor, njih više. To je moja stvar, jel imam premium, ne? Oho! Još 60 kila, a kažeš kaj? Pa ne znam, ova... Nešto je ljena da se baci. Nisam tu dugo čekao, zato što sam bio na par mjesta. A sad ću pokazat gdje sam. Do pakta koordinat. Znači tamo onaj video što sam stavio samo preko puta, jel? Evo ovako. 30 klip. Bacio sam 3 različito, 32, 30 i 28 i na 30 je došlo. Znači 95, 108. 508. Aha. Okej onda. Iskreno rečeno, stvarno neki 10 minuta, 15 eventualno ako sam čekao na to mjesto. Probao sam preko i bio sam ovdje. Tu dole ja. Ovdje sam bio dugo, ali ništa na ovo mjesto. Moraš prvo pokidati venge da bi mogu popravljati. Znaš šta ne, moram vidjeti, ove su beluge najtaman za to, sam da kidaju pribor, a pokriće nemaš ni za popravak. Još to si na XP-u dobar i to je to, ne? Crazy bane, ajde, idemo se. Pa da.
Ja bi je pustio da je sad recimo ranije, sad je već evo, pola šest u stvarnom vremenu, jel tako da bolje ću se s njom malo hrvat, nek čeka dalje do kasno noć. Ja ne izađem, ja pokidam udicu. Osjećam se u mrskom izlazit van iz igrice. Ima udica za kupiti. Evo sad je malo izronila, jel? A jebi ga. A glavu je izronila van. I onda vrati tu nazad. Evo opet. A možda 200. Kila. Evo ovdje sam izvukao 700 kila. Tu dođe, dalje ne može ići, to me spasilo. Neka, neka moram, dobro je. Zadnji put si pogodio, ako ja.
Da, jesmo. Jevi ga. O, Dario, pozdrav, isto također, hvala ti. Hvala, hvala. Hvala na 20. lajkiću, Dario.
pozdrav, pozdrav. Ljudi, šta se peca inače? Šarana, a? Koliko vidim, najviše šarana pecate. Ne, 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 na 95%. Pavel, hvala ti na subscribe-u, thank you for subscribe. Ovaj, znači na 95%, 30 klip. Bilo ribicu, nisam dugo već pecao, juj. Ludi, evo, dobro je, kako si ti? No big, Pavel. Nije tro. Aleksandar, evo gore piše baš borna, znači 95-108, gađaš prema 84-108. Znači preko puta. Ja sam probao i dobio sad, evo ga, ne znam. Ne, ne, hvala, ne trebam alkohol, ne trebam. Hvala ti puno. Komerski, ja ti ne znam za Amber, bio sam danas malo probati. Ja sam sam neke posebne boje, ali nije što baš ništa. Ali vidim da vate i drugi da im ide dobro.
Alexa, hvala ti na subscribe-u. Devedeset pet sto osam. Devizodas, thank you for subscribe, hvala ti na subscribe-u. Peto, 47 minuta. Jes, Alex. Sport, hvala ti na subscribe, thank you for subscribe. Znači ovdje 30 metara klip na 95-108, bacam prema 84-108 staroj poziciji. Smail, smail, beluga, no big. Ne znam kako sam ih stavio na 27, bilo mi na 29, jer sam čačko. Marijanatore, pozdrav također tebi.
Ja dečki stvarno na Amberu ne dam više sad spotove. Koji su aktivni, bio sam ujutro malo proba, to ne to. Ajmo, ajmo, da. Vlad, thank you for subscribe, hvala ti na subscribe-u. E, Borno, da sam probao da malo na Amberu, na Black Current. I Zorn. Ovo kombinacije za Bear radi na Amberu, ali ono, da sam stavljao velike bojle za nešto veće, ali nisam dobio ništa veliko. Ja kažem 150 do 180. Da ima belugica. Da imam pravo da i pogrešim. Da, Borna, jes, pravo si, a? Pogodi se kada je trofej. I to smo fulali predzadnji put na trofeju. S onom od 500 nešto kila. A ko bi rekao, ja nisam mislio da je trofej kad 2,5 sata sam je vuku svega. Jebi ga, malo. Ma nije baš velika.
Velika je ova od 716 kila. A ovo je nešto sitno. Da, lider od 18 kila koristi. A gdje ćeš da belugu lider koristit? Imaš samo line 110 kila i niš više. Ja kažem 150 do 180. Možda 200, ne vjerujem. Kako nije kad je uvačen na plac. No dobro, nema veze. Da, da. To manje predvijez, da? Skoro kavrovanski što se ne vidi pod vodom. Koga da vadim, Dragane? Da, da vadim. Zašto se ne bi isplatila trofej, isplati se i ne isplati se ove što nisu trofej kao što je ova. A meni se isplati, ja kidam mašinicu. Eto ga. Da, 12.000 silvera, nije to malo. Evo sad vremena, točno 85 gledalaca, 33 lajkova, jeste škrti s lajkovima u zadnje vrijeme, bože sačuvaj. I na videu i na streamu, ne znam šta se to dešava. Previše vremena, val za jedan klik, a ljudi, bacite taj lajkić, ajde. To bar nije teško. Jako ste me škrti poslali što se toga tiče. A ne, deverika, da. Izaće, izaće belugica, vam sam treba vremena. Ah, je 150 kila do 2 sata. Ne gine. Dva i pol sata sam vadio od 500 neš kila trofej. To me jako iznenadilo, strašno mi iznenadilo.
Moguće, nema to. Možete zaguziti od 120 kila da vučeš 2 sata isto, bez problema. Onda se kiraj se, bilo je toga svašta. Na 2,5 sata sam vukao 503 kile, ne znam koliko je bilo, ali sam ono 700 plus 6 sati, ali tako je nešto imao. Pa je kako drogirana, jes, baš tako. Neke su mirne, normalne, neke su opičene u glavu i to je to. Pićeva, taj je statičan. Na Kuoriju, pa našo si baš di ću pecat, u onoj bari. Dragane, Kuori i ta belaja usrana, to meni ne treba ući. To su najgore ode u te mape što postoji tu Russian Fishing Chip. A na kori skupljaš 200 siluera, vidi to. Pa to je čovječe fenomenalno. Super. Da bi ja rekao, može se zaraditi i više isto. Ja sam kažem, meni su to najgore mape. Meni se ne sviđa ni Kuori ni Belaja. Bez obzira na zaradu. Mene muči sad ova beluga što se neće umoriti. Ili se umorila. E još. Koliko sati? 5 minuta. Još će to malo trajati. Thank you.
Vid crkva je. Jel crkva konačno? Ajmo, popusti to. Ovdje je jako plitko dosta, pa se to vidi odmah kad izroni. Po mome tu veliku ribu samo dovucite i tu je vadite van lagano, trofej beluge. Ja sam izvukao tu 700 nešto kila, jer ne može dalje lijevo ići od plićaka. Znači ispitano ljudi. Samo pumpajte belugu da bude deblja, bacite lajkiće, pumpajte samo. Ajmo kilaže, procjene da će. 280. A ja sam rekao isto, do 150 kila, 180 eventualno, a vidit ćemo, rekli su slijepci. Ćemo malo pogledat. Ćemo je pogledat. Evo, da vam lakše bude procjena.
Petra Lasu, thank you for subscribe. Hvala ti na subscribe-u. Kako se fino vidi kako hoće da bega, ali ne može, a? Ajmo. Mala moja. Znači, ovo se dešava i kad veliku ribu vučete, ona samo ide uz vodu. Pa na lijevo fino. ...380, to je malo previše, ja mislim. Malo se obuzajte. Miroljube, ja sam malo igram s njom. Znaš, malo se igramo s njom. To je keder. Ajmo. 120 kila, evo je. Piše njenoj 120 kila. Nema više. Ja ću alkohola sve jedno popit malo. Ja bez alkohola ne mogu. Ne merem bez alkohola, kažu, mada ne pijem više. Nije ni 165, 125. Bingo! Idemo. Neću. Ajmo sada. 121, rekao sam 120. Kad sam vidio, dobre. Eto, 221 experience, dobre. Malo pomalo. Znači, ovo se ne isplati pecat, nemate za popravak mašinice ni za štap. Ne zaradite toliko, a... Eto, kad neće doći nešto veće, jel? Da je bar ovaj... 500 kila ono, trofejna, ona je već da. Ovo je već... Kikice klika. Sad sam tu. Na to još, čika grozi peca, još na to sve bez problema. Ništa koliko tolika, bacite lajkić za nju, jednu prstić gore. Idem ja zabaciti još malo, ću čekat. Ovaj mi je na 32 valda, a, dobre. A, znači, weekly sam ušao dobro. Super, nikad bolje. Znači, ovo je strašno gubljenje vremena sa takvom balugicom, ali okej. Okay. Ja kaže Borna, to najbolje pustiti, gotovo izaći iz igrice ili presjeći silk, tako nešto je on. Nebitno, jer ovaj, nema tu stvarno pokriće sa tim silverima, tako da se to ne isplati sa tih 250-300 silvera, malo više, ajde 200. Nisam ništa vidio. Ništa ljudovi. Evo, to je to što se tiče, malo sam o streamu, nisam imao šta s tima, tražio sam neke spotove, gubio sam vrijeme, čitav dan bez veze. Eka ima na belugicu, pa makar nešto malo streamamo i tako je bilo, potrefilo se, evo. Ništa, lupite lajkić za ovaj video, za stream, bacite subak, to već niste, želim vam veliki pozdrav i bistro.